da li treba pitati dečka ili curu koliko ih je imao ili imala prije mene? Nemoj me podcast. Hej, ja sam Maša. Nina, bok ljudi. Jančik. Hej. I dobrodošli u podcast koji se zove Nemoj me. Koja je ova epizoda? Šesta. Znači, ima ih. Šesta. Ko prati? Bok ljudi, nadam se da ste dobro. Hvala vam što ste u ovoj epizodi s nama. Hvala vam što nam pišete na WhatsAppu. Danas sam sve pregledavala, nekima sam i odgovarala. Ne mogu svima, ima vas fakat puno. Pišite nam i dalje i pod komentarima, ne pod komentarima, nego u komentarima pod videom. I naravno, subscribe-ate se odmah na Mission the Beauty, tako da... Možete i pod komentarima pisati. Ma pišite gdje god možete. Gdje god vidiš prazno mjesto, ti piši. Samo nemojte po zidovima, ako niste profesionalni grafiti da, umjetnici. I po Hanka. Možete nam pisati na našim društvenim privatnim mrežama. Fijancik, nina.remenar i Mission the Beauty. Ljudi, jesmo dobro? Gle. Ok je. Pa jesmo. Tak možemo biti. Pa bliži okay. Se kraj godine, tako da. Dobro smo. Dobro, dobro je. S obzirom na... Sve jasno. Sve jasno, da. Da. Ljudi, imam jednu, nemoj mi situaciju koja mi se dogodila u nedjelju. Dopustite mi da ju podijelim okay. S vama. Dopuštamo. Nemoj me podcast. Šta je bilo, Maša? Joj. Slušamo. Bila je to jedna lijepa, divna, sunčana nedjelja. Uh-huh. Jutro, pojeli doručak, Luka i ja. Dogovorili se, ićemo na kavicu, malo uživat, može u šetnicu s budom. Taman stavila veš prati i rekao, evo, centrifuga mi sad završava. I onda kao, idemo. I tako krenula moja mašina u centrifugu, lagano. Dok nije ta mašina počela skakati. Ali ne kao, znaš, ono kak je normalna centrifuga, nego je ona baš počela udarat. I to je počelo udarati i odjednom ja vidim da mi je ponovo prešla prek vrata i zakočilo mi je da ne mogu ući u kuponicu. I odjednom je to toliko počelo lupat, Luka vrišti, pada, pada, pada! I kak je moja mašina, ti je na stepenici u kuponici. I ta mašina je pala. Odjednom... pala u tom divljanju i počela ovako skakati dok je bila. Što si ti stavila u tu mašinu? Znači prala sam kamenje. Znači prala sam ovu posteljinu. Aha. I nešto se dogodilo, valjda je mašina crkla, ali ljudi moji, znači to je skakalo po kuponici, kak je ona skakala i ona je ovako na podu još kuš dok je meni pala, skakala. Kaj si ti od kremenka posteljinu? To je bila posteljinu. Poplava ljudi, ja nisam mogla otvoriti vrata od kuponice, znači mi nismo imali kuponicu i to je skakalo i skakalo, Luka je nekako uspio iščupati iz struje da ona stane i samo sam vidjela ispod vrata kak je voda počela se dizati. Mislim, sreće me bilo, ali naravno da u toj situaciji gdje se snimala? Meni rušio svijet, ja sam snimila kako je to na kraju, neka dok je lupala, nego samo da vidite, evo ga. Isuse. Vidite, znači to je fakat sve se srušilo. Fakat me nemoj da se ovo dogodilo. Evo, fakat me nemoj. I onda šta smo radili? Morali smo razbijati prozor, odnosno to staklo iznad vrata, da bi se Luka mogao provući. Luka je bio sam svoj majstor. Znači, ljudi moji, to jutro mi je samo bilo kčing 4000 kuna. Znači, a trebala bi samo sunčana nedjelja. Opuštena sunčana nedjelja. Opuštena sunčana nedjelja i skraćena za 4000 kuna. A super je kako je ona to smontirala. Da, da, ja sam to sve smontirala. Ona, tako je. Ne prepušta ništa slučaju, snimaj, montiraj. Onda sam se usrao kuć zato što je to bilo staklo. Kako će on prolaziti kroz to staklo? Pa da li će to staklo mi biti sve na podu? Naravno da je bilo staklo na podu. Onda sam ti ja njemu davala ruke da se on popne na mene. Evo, pogledaj ovaj kaos. A Luka spreta. Hrabar. Nisam mogla balkona, ovo bi nam onda bilo hladno. Ovo nam je bilo kao manje, ono... Znači, ako ovo nije nemoj me situacija, onda ne znam šta. Da, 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 sve on ima. Sve ima. Remene na bubnju, trenutno, sigurno. Trenutno mašina je sva strgana, potrgana. Treba naručiti novu. Već sad nosim svugdje gdje mogu. Trenutno smo bez mašine. I tako je izgledala moja nedjelja ujutro. Dobro jutro i dobrodošli u 2020. godinu.
to se meni ono dogodilo. Moja isto skakala ko rodeo. Moja kuć bila na stepenici, kužeš i gotovo. Nema donesi ako te treba kaj oprat. Samo onako, stara majčice, nešto. Aha, ne ono na 90. Ne na devet, mi ono, ja isto nisam grela. Baš, ne garantiram za svoje, tako da nemoj posteljine. I... Na 30 ovo što može na 400. Na brzo nešto. Na ovo lagano. Ono je na ručni program, ono što lagano samo prebacuje. Onako. Namače se samo. Znaš kad se misliš ono, pa ti me, znači kom je mašina pala? Tako da, eto ga, to je bila moja nedjelja, moja nema mi situacija, ali vi ste nam slali, hvala vam, i slike, i vide, i svašta ste nam slali. Za početak ću vam pokazati jedan video meme, ili ne znam kako bi to nazvala, jedan naš, kako se zove? Kako se zove taj dečko? Bruno. Sam Bruno. Pozdrav Bruno. Bruni. Bruno nas redovno prate, redovno nas šera. Uvijek se napravi nekakvu čašicu vina, nekakav koktelčić kad nas gleda. Tako da, hvala ti puno na tome. Da. Volim da to bude gusto, da kad ja stavim tu žlicu, da to jedva ja mogu. To je to. To je za to. Cement. Kužiš? To gusto da to ja gusto. Mogu. Kako se Bruno potrudio? Hvala ti. Hvala ti, Bruno. Bilo bi super da vi tako nekaj montirate. Onda dalje, nema me situacije gdje naš, kaže neka bude Ivana iz Valpova, gdje Ivana iz Valpova u štapićima pronašla čačkalicu. What? Znači, gle ovo. Koji je to renomirani brend, proizvođač štapića? Ubojitih štapića? Ubojiti? Ne bi znala, ali fakat me nemoj. Takve štapiće malo teže pregristi. Još znaš ono kak jedeš štapiće, znači ne gledaš ih, sam ih vadiš. Da, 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 samo odjednom probijena usnica. Da, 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 da. Zatim imamo još jednu nemam situaciju. Kaže, pozdrav ekipi. U dva dana sam pregledala 10 vaših epizoda. Uživam i non stop se smijem. Jedna nemoj me situacija. Upoznam lika u klubu. On san snova, zagrijan za mene. Energije se poklopile. Kaže, nema Instagram. Rekao, gle ovog neopterećenog, misterioznog. To meni treba. Idući dan skužim preko frenda. Idući dan skužim preko frendice da ima Instagram, ali me blokirao jer... Ima curu. Bravo. Bravo. Da. Znači, frajer je htio sjediti na dvije stolice, pa me stigao blokirati nakon dvije minute što smo se upoznali. Pa misteriozan. Prava nema me situacija, sreća moja, nisam se stigla ni zaljubiti. Ne znam zanima li vas nastavak, ali otišla sam kod njega, sasula sam mu sve u facu, rekao je da je znao da ću otkriti, ali kao sve chill. Što je najgore, uopće ga nije bilo stid. I još jedan update. E, srela sam ga u kafiću pored s novom curom. Oni sjede prisno, maze se. Kad su krenuli, ja im priđem i kažem situaciju, a on će meni, to je rodica. Šta? To mu je rodica. Kao. Ovo je sapun. Znači, je oni dalje Barbara. Nastavlja i uvjeravaju da to njemu nije cura nego rodica. A šta je ova rodica rekla? Ne znam, ali ne. Evo ga ono... Eto, taj najvažniji update. Ali to mi je super što nas slušaj, ali mi, kužeš, ona nama ispričala, nema situaciju, kao šta se onda dogodilo, da, da, kužeš, da, da. Tako da dobili smo taj update. Tako da, znači, kaj hoćemo i dalje, očito će ga sretati još. Znači, da, trebamo da, da. Pomoć ženi, trebamo meni je super bilo kad je ona njemu išla to sasut svoju facu dva put joj, za redom. A zašto? Meni je malo možda tu mač baš dva put. Kao... Meni je to kao hrabrost. Pa možda ako nisi prvi put, ono, da bude sigurno. Gle, prvi put ga, sa, ono, do kraja ga zaderi, kužiš, kaj ćeš dva put trošiti energiju, ne? Znači, puštaj to, znači ne puštaj. Prelaze, vi. Pusti ga da puštaj. Se s rodicom mazi, nemoj ga. Joj, nemoj. Ako čovjek voli obitelj... Prijavi ga polici, to je incest. E, i reci im za Instagram usput. Dalje, jedna isto zanimljiva, nemoj me situacija. Nemoj me situacija kad staviš masku na kosu i treba da se tuširaš pre posla, imaš još sat vremena, a ono, nema loše. Moj najveći strah. Nemoj me. Čupakat me, nemoj. Znači to i da mi rikne fen. Mm-hmm. To su mi dva najveća straha da, predlozi. A ne tipa ono, bolest, visina, zmije. Ove dvije stvari, da mi rikne fen. Isuse, ne znam, ona je išla masna na kraju. A ništa, vrećicu na glavu, isfuraš to. Šiltericu neku. Isfuraš, kasnije se ta šilterica slijepi. Da. Pa ju režeš. Možeš oprati u mašini ako ti radi. Ako ti radi. Imamo još jednu situaciju. Možda ima zalihe vode u mašini. Znači, curi se prolilo sve, ne znam, ujutro i ona nam je napravila, da, kao start the day with a smile, a grumpy cat na njoj. Inače, ta grumpy cat je uginula. Ili je? Rest in peace. Da.
Fun fact. Podsjetilo me na moju nevime situaciju gdje sam kuhala kavu neki dan u mom novom aparatu za kavu renomiranog brenda. I tako sretno se ja radim kavu i kao super, idem se sad uzeti tu kavu. Kad ono skužim, nisam stavila šalicu u aparat za kavu. A ono curi dolje u... Znači, da. Cijela radna ploha. Da. Lagano. Ima to. Uš naučila se delat sa mašinom za kavu. Neko s mašinama za rublje, neko sa kavom. Ću baš nemajme. Dalje? Isuse, fakat ih imate. Evo, nemajme... To je ovo ludo tijesto. Jebem u sunce, gledaj, pun frižider mi je ludog tijesta. Malo se previše diglo tijesto. Aha. Pul se diglo. Pa dobro je, dobro dok se diže. Dobre. Dok se diže, ako se ne digne, neka, onda ti neće niš uspjeti. Neka buja. Neka buja. Kasnije ćeš žalit što nije bujalo. Evo nešto slično, nema mi situacija. Nije ništa se desila. Znači, ono, skuhaš si kavu, ćeš si dovršit nešto oko posla. Šta s tom kavom? Ajme meni. Ljudi, aparati za kavu. Nemoj me. Da li trebaš popit kavu prije nego što si ideš radit kavu? Samo. Ako će, ja se stalno gledam, oće li ovo u jednom trenu? Ko mašina, krenu divljati. Evo još jedna zadnja što sam snimila za mašinu. Isto, pogled koliko je se mašina maknula od centrifuge. Aha, to nabila nije tvoja. Ne. Aha, okay. Ovo je od isto neke naše pratiteljice. Pa, mašina hoće na WC. Kužiš. Sila joj. Znači, kaj s mašinama, kaj sa centrifugama, znači, kaj s divljanjem. Brinu kad ću doći doma da ću pozdraviti mašinu dobro večer, da. Dobro. Si okej. Okay. Kako si danas? Si dobar? Buš prala ili ne? Jesi za kaj, za oprat ili kaj, sensitive ili bumu na 90? Za šta si danas? Za kaj danas? Za jako vruće ili kao malo? Za šareno ili si za bijelo? Ićemo na ruke malo. Ne? Ok, znači izlaziš sam, zatvaraš vrata od WC-a. Thank you. Okay, thanks. Bum u sudoperu prala. Ljudi, nastavljamo u revijalnom tonu naših pitanja koje se nikoga niste usudili postaviti osim nama. Da, part 2, jer nakon part 1 ste htjeli part 2. Da, znači toliko vam se svidjelo i toliko ste skužili da imate pitanja koje se nikog ne usudite pitati. Tako da smo odlučili izdvojiti neka od najzanimljivijih i krenuti danas na njih odgovarati. Part 2! Poslušajmo. Nemoj me, podcast. Pa krenimo. Krenimo redom. Otvori ga, Mašo. Evo, ja ga otvaram sa pitanjem. Kako reći ne kolegama koje svako jutro voziš džabe mjesecima? Na posao. Na posao. Pa prvo, ideš tak i onaki ti na posao. Ama nemoj! E sad, ovdje treba razlučiti. Da li se radi o tome da ti stvarno onako usput pokupiš kao na nekoj stanici, pa stvarno ono kao, ili stvarno moraš onako kao kupiš ih od ulaza do ulaza. Da. Ko mislim, taksi. To je razlog. Ako si fakat taksist, onda definitivno im trebaš reći. A šta mislite onda, šta bi trebao u slučaju da ih, ako ih samo onak na autobusnoj usput pokupi? Ali sve da si taksist, kako to reći? I da je usput. Idemo znači, odgovoriti na prvo, ak si taksist. Ak si taksist. E, ekipa me im se fakat ne da buditi pol sata prije da vas sve stignem pokupiti i ne da mi se glumi taksista. Mislim da je to onak fakat to jasno. Fakat okay. Znači, da tebi tak neko kaže, pa shvatio da. Bi. Ljudi, crko mi je auto, mjesec dana mi na servisu, može mene neko kupiti. Ha, laži. Lažemo. A šak nemaju auto? Onda ideš busom mjesec dana. A ne, nije dobro. Ili poskrivečki autom, pa parkiraš malo dalje sve od firme. Sve okolo. Ma ne mislim da to stvarno možeš reći kolegama, pa mislim ono, ekipa. Jasno je. Ekipa, ja nisam taksist. Joj, pa se svi urote protiv tebe. Benzin ne curi s drveća. A kajak je na plin? A kažemo, po koji ti si na plinu? Po koji ti si na plinu? Ono, ekipa, gle, fakat nije problem, vozit ću vas, ali ono... Ajmo se naći na istom mjestu. Kaja imam od ovoga. A da mi, a šta ja? A šta da ja mi jednostavno imam? Njemu kažemo da pogleda prošlu epizodu kako reći ne. Možda. Možda i to. Jako pametna ideja. Da. Znači, snimila smo epizodu kako reći ne.
Mislim, ovo je yes, ali trebaš reći no. Ali ja ne vidim problem u tome ako su oni na stanici, ako im je stvarno usput, onak, kaj da. Sad? Je, mislim, jebiga. Da, meni to isto, ako je na stanici, to mi je okej. Okay. Ti tak jednak ideš tim autom. Da. Jedino ako oni zbog toga ne idu svojim, pa kao štede. Kužiš, a možda oni idu, možda oni nemaju autom pa idu busom, znaš. Pa, ali ako oni štede i svoje auto stavaju doma, onda bi to trebali participirati. Ja možda ne bi ulazila sad konkretno u sad. Ma pitaj razloge. Ti njih gdje žive. Ali možda, onak ti fakat ne paši iz sad ne znam kojeg razloga, ekipa, ja više ne idem tim putem na posao. A kojim ideš da mi dođemo tamo? Čekaj sam malo, sad smo došli opet na moje i ti bi lagala. Pa ne promijeniš fakat put. Znači lažiš. E, ja idem obilaznicom. Ja idem kroz Karlovac. Ti pa vozim ženu na samo posao. Samo reći iskreno i svako bi te shvatio. Ko će se naljutiti na tebe, a taj te možda iskorištava. Ali dobro, ona Janče kaže što bi se moglo dogoditi se u rotam. Da. Protiv tebe. Znaš kakvi su ljudi. I danas ne pokupiš, sutra otkaz. Joj, ja smo ti pomogli. A gledaj, trebaš procijeniti prvo kakvi su kolege. Možda to u nekoj zezanci, možda kažeš fakat jedan tijan, e ljudi, sljedeći tijan nemam auto, nemamo, treba nam dati malo... Nema lagat. Ne, čekaj, stani. Treba nam malo dati kontekst tog pitanja. Da li ti ljudi imaju svoje auto ili ne? To puno čini razlog. Ako oni nemaju svoje auto, onda je onako, okej. Okay. Ali ako imaju, onda kažeš ono, gledaj, sljedeći tijan mi auto na servisu, možemo zdogledati. Ne, da nego ajde sljedeći tijan nek neko od vas vozi. Pa da, zato što mi auto na servisu ublažiš malo. Ne, ajmo se svaki tjedan mijenjati. Ja ću ovaj tjedan, ne, ekipa šta kažeš na novu ideju, ja ću ovaj tjedan vozit, pa svaki ono tjedan se mijenjamo. A to da, ti kažem, treba nam dati kontekst, daj nam kontekst tog pitanja. Da, da, da pali pa nam malo. Možda malo. A možda ih on fakat skuplja, okolo ako ih skuplja što je fakat umačla. Da, to fakat ne. Zgužve kroz se. Znači fakat ne. Da. Nina, nastavi. Znači, nadalje. Nadalje. Kaže ovako, je li normalno glumiti orgazam? Kako popričati s partnerom o tome? Fakat nije normalno. Je li to normalno? Ja ne znači, znam. Fakat to je muškima malo teže, tako da ćete to vi morati odgovoriti. Kod nas si, ne možeš ni odglumiti da hoćeš, jer moraš imati sa strane nekakvog materijala s kojim bi glumio. Evo ovako, nije normalno glumiti orgazam, ali ima nekada možda u životu je nekada proživio dosta loš seks koji jako dugo traje. I onda ga želiš fakat, Isuse, fakat mi se više ne da. Ja želim da ovo završi. I onda malo nekad ti kao isfekaš. Znači, kad ga želiš završiti. Kad ti je fakat osnovno. Tipa kad se želiš vratiti svom poslu i zarađivati lovu. Da, znači kad fakat to nije to, ovo fakat ne ide, ajmo to završiti. Ovo više ne bomo ponavljali. Ovo se više neće ponoviti. Ali ja upravo fejkam. Možda nije normalno ako je... nećemo koristiti tu riječ normalno. Normalno je širok pojam. Nije prihvatljivo ako je učestalo. Je li tako? Da, kao slovo zapitaj se. Tako je. Ako je u odnosu možda nekom dugotrajnom u vezi, pa ako moraš fejkat, onda je to nešto možda... Ali očito je veza kad je... Je li tako? Pitala je kako to reći partneru. Kako to reći partneru? E, očito tu ima nekakvih seksualnih malfunctions o kojim morate popričati. Pa, mislim, a teško je to reći partneru bez da se partner ne uvrijedi na ljuti. Kako to, znaš, čovjek sad. Će pomisliti da je u njemu problem, možda je u njoj problem. Ne, pa, nek mu ne kaže da ona fejka orgazme, nego mu kaže... Da nekad fejka. Ne, nemoj uopće reći. Šuti. Nego, ej, shvatila sam da ono, ne znam, malo teže dolazim do toga. I onda s fejkam. I onda da smo svi sretni i zadovoljni. Ja sam sretna jer je završilo. Ne, treba... Sam sretan, jel sam ja sretna? Ovako, kod takvih stvari ne treba lagati. Ovo za auto lažite. To su male laži. Ovo su velike laži. Ne možeš cijeli život fejkat zato što ćeš kad tad otići kod nekog drugog kod kojeg ne fejka. Da. I nemoj lagat partneru načelno. Tako je. Da. Nemoj da si on misli da je on super frajer. Bolje ga skucaj odmah u startu i onda mu pomozi da se izgradi ko frajer. Možda mu reci šta ti paše, šta ti odgovara. Pa možda čovjek ne zna. Pa ako primi moš, ruku, ava. Idi s tom rukom po reci sebi. Reci mu, pokaži. Nekad uopće nije problem u frajeru, nego moraš reći frajeru šta tebi, kada on zna šta tebi paše. Znači većina žena ne zna, znači ono kao, joj ja ne uživam. Pa ne uživaš zato što mu nisi rekao šta ti paše. Tako je, dopis. Dopis? Faks pošalji. Slika tijela i točke. tu, pa tu. Ne, ali ne, sad ozbiljno, da ne bi mislili da se samo šalimo. Ja mislim da se o tom fakat treba popričati. Ako sve obje strane trebaju biti zadovoljne u odnosu i u području seksa, tako da možeš popričati s tim otvoreno i iskreno. A ako se on uvrijedi ili nešto, onda...
ne znam. To onda je to njegov problem. Ali to pokazuje, to je prilika da radite na tom, na tom odnosu. Dobro, muški ego je dosta težak, tako da, da treba paziti oko stvari. Možda pakirat malo. Malo pakiraj. Da. Samo mu reci i, ona, i on isto vjerojatno malo kuži. Ne. Misliš da ne kuži? Misliš da ne kuži da joj nije brutalno? Kako? Ok, u tom trenu, ali kao tijekom procesa kaj ne kužiš. A znaš da mi žene možemo svašta. A šta vi to možete? Iskreno, samo iskreno. Da, samo malo... Jančik, nastavi iduće pitanje. Samo malo blaži, nemoj reći da stalno fejkaš, nego reci kao da neka ti malo teže se opustit. Da. Neka si glumica. Malo si u špeceranu. Malo previše misliš o tome šta trebaš u danu napraviti, jel tako? Nije do tako tebe. Tako je. I onda, da. Ajmo na sljedeće pitanje. Jančik, sljedeća. Kako prihvatiti... Isuse, kako prihvatiti to da mi se bratova buduća žena ne sviđa? Bratova buduća žena, okej. Okay. E, ti fejkaj. Ti nemaš kaj tu razmišljati. Ti nemaš kaj. Kao prvo, to je njegov izbor, po meni. Tako je. I tebe niko niš ne tebe pita. Tebe se tu ne pita. Ti trebaš doći na obiteljske ručkove, izdržati i otići doma. Mislim. Bitno je biti kulturan prema njoj, tako. Osim ako ona stvarno nije neka rospijak, te ne provocira, ždaja ili kako god to nazad. Ali ako se ona tebi ovako osobno ne sviđa, budi samo pristojna i to je to. Tako. Pristojan. Budi sretna, sretan. A to muško piše. Budi sretan dok je brat sretan. Ako je brat sretan, ti tako si pristojan. Je. Nek te ta njegova sreća ispunjava, ali možda se zapitaj zašto ju ne voliš. Da, baš mislim. Možda neka predrasuda, nešto, pa daj pristupi, nemoj reći ne volim te, nego daj joj priliku, daj možda da se možda podružiš se cura preteško s njom, ne seksualno, sviđa. Nego da. Kao podružit se s njom, možda da. Malo provesti vrijeme pa ćeš vidjeti možda da si imao neke predrasude, stereotipe. A šta ako je baš zla? Dala reći bratu da je zla? Ako je baš sa zlom osobom. Ako maltretira brata, možda bi trebala popričati. Da. Ali mi sad prejudiciramo, mi sad kao ulazimo, ne znamo. Možda žena nije zla. Želim samo pokriti ako neko gleda čija je šogorica baš kužiš. Zla. Šta a onda, možda ne? Žena samo voli ali, narodnjake, pa zato. Pomiri se, daj vremena. Da, daj priliku. Nađite nešto zajedničko, nešto imate sigurno zajedničko. I sam to vrti. Kad tečaj lončarstva. Sam to vrti. Ali nemoj ono zagrliti iza pa da zajedno radite s djelene. Ono, odvojeno. Uvijek možeš nešto naći čemu možeš pričati. I biti kulturan. To. Jer kužeš, ak ju brat voli i ak je to, mislim, fakat to nije tvoja stvar. To budi pristojan. Dok ga ne počne mlatiti, onda prijavi. A, onda prijavi. A, onda pričaj, zovi. Onda pričaj. Nadalje. Da li treba pitati dečka ili curu koliko ih je imao ili imala prije mene? Zakaj je to bitno? Zakaj je to bitno? Ne. Ne pitaš. Šta ne? Aha, ne pitaš. Ja se isto slažem. Ne kao zakaj je to bitno, kao malo te ipak... Kao a zanima te uvijek. Zanima. A šta? Mene uvijek. Pa nije jeb... Oprosti. Pa nije... Pobjeglo mi je. Stavit će Luka zvuk. Joj, ne bi se niš dogodio. Pa nije čovječe auto. Pa da moraš gledat kilometre. Ne znam, a zašto nas to zanima nekad? Kao da vidiš koliko je iskusan, da vidiš... Ma joj, daj, molim te. Pa ti pa da znaš da je imao 5 i da znaš da je imao 50. A šta ti to razlika? Da li tu neka... U njegovoj prošlosti. A šta, jel te prošlost definira? Da... Ali ne da li te definira? Pa definira te, ali te i ne definira. Mm-hmm. Sigurno ćeš drugačije gledati osobu ili nećeš, koja je bila s 5 ljudi s 50. Nećeš, prošlost je prošlost. Dobro, mislim da. Znači, uopće te to kao ne bi nikakvu razliku. Evo, ne znam, možda. Prošlost, kak se Britney obrijala na čelavo i vidi. Ponovno reinventirala karijeru i sve. Vidiš kako svako ima novu priliku dobije. Da, mi, šta ja znam? Znaš, ono, svi se mijenjamo i u prošlosti si možda bio onak lud i volio si mijenjati, ali sad se želiš onak skrasiti da. I našao se tu osobu i to je to. Možeš full krive zaključke donijeti. Da, da, kužiš. Pa bolje ne znaš. Ja znam kaj je nju muči. Žena, muško, šta je? E, ne znam. Srednje. Žena je. Ja ću pretpostaviti, ispravi me ako ja sam možda u krivu. Nju muči da li je on, kak se to kaže, playa. Aha, playa. Ali to ne znači. Možda, a i da je bio, tako je. Pa ne mora znači da je sad s tobom. Možda si ti baš ona prava ljuba. A možda si jedna od 52.
I možda a kaj da ti kaže da ima jednu, a šta da ti kaže da ima jednu prije tebe? Joj, bješi. Ne šalim se. To je gotovo. Gotovo. A šta ako kaže da nije imao ni jednu? Gotovo. Šta onda? Onda je to... Grozni smo. Lijepo. Ne, lijepo je. Lijepo je to. Ne, ljudi, znači nema pravila. Nemoj bolje ne pitat. Jer šta da. Ako ne možeš preći preko toga, a dečko je fakat na mjestu, da. A ti imaš feeling da ljubomora on neka, ono, neka, muška... Da. Hoćeš reći? Muž, ono. Rva. Rva. Galeb. A možda ćeš u ostalom vidjeti kad budeš hodala centrom grada, a ono pogledi. I s njom sam bio, i s njom sam bio. Ej, njom čao. Dobra. Bokana Marija, hej Ivana. Hej, Majo, di si? Ej, još uvijek fejkaš. Ne, nemoj Dogi pitat. Dogi style, još uvijek. A vela ti je dobro, vela ti je. Ne moraš pitat, to ništa ne govori nužno osobi. Možeš, ali nemoj. Bolje nemoj. Nemoj, uostalom upoznaj osobu, upoznat ćeš, možda će te doći do toga. Prirodno nekako. I muškarac i žena su drugačiji, ti je seks sa svakom osobom. Tako je. I to ti ništa ne govori. Ne znači ti nužno, ni ako je bio s 50, da je iskusan, da je frajer, ništa to ne govori. Galeb, ništa to ne govori. A onda i ti njemu moraš reći. Onda i ti njemu moraš. Ti smo sad. Pa nemoj to šuti. Gotovo. Nema smisla, fakat nema smisla. Nina nastavi. Kaže ovako, Jančik, zašto je... Kaže, zašto muškarci ne idu kod nekog doktora kao što žene idu kod ginekologa? Pa mi nemamo tako kompleksnu dolje aparaturu. Situaciju. To ima svega, nečeg tamo treba podmazivati, pregledavati, praznit, punit. To je ko servis auta godišnji. Nama je to sve ne šalim se. Pa idemo kod urologa. Čekaj, to je kao isto jednogodišnji se ide. Pa ne idem. Pa ne. Kod nas se problemi javljaju, ne znam, neko mi spravi neki doktor, malo kad ono s prostatom to kad si stariji. A kod žene je to moraš malo si, kompleksnije. Da, znači vi se morate, ko što se mi redovno grudi, pregledavamo ljudi 10. mjesec, da, kao pregledavate cise, vi morate još uvijek redovno... je mjesec borbe protiv raka, dojke! Idite na pregled, naručite se, ali vi si u 11. mjesecu, je tvoj mjesec, zašto se morate redovno pregledavati testisa? Tako je. Od koje godine? Da se zna? Ne znam. To ćemo vam reći u 11. mjesecu. Kad dođe, proučit ćemo do 11. mjeseca. Pipkajte ih, sa jednog pipkajte, koliko god godina imate. Znači ne moraš ići kod urologa, samo kad neka je. No? Pa da, ali urologija je na sistematskom, kaj ne, možeš na sistematskom ti odrade. Urolog ti isto. Ne znam, prepipaju. Nisam muško. Žene trebaju... Evo, ja sam u školi, kad smo išli na sistematski, išli smo i... Ne, to nam je doktor... uglavnom pregledati. Nekome pipko ne pronosjeti. Valjda je doktor bio. A ne znam, nisam taj dan bio da, u školi. Da, na sistematskom je, da, pregledavaju te. Da. Pa su tebe pipkali na sistematskom? Mene ne, ali znam da dečke jesu. Da, uglavnom idemo kod urologa. Da, eto. Okay. Idu... Da. Malo rijeđe, jer je kod nas kompleksnija situacija. Tako je. Ovako. Nadalje? Evo, ja se pitam. Okay. Biti, kak je dečkima spavat s njima, već kad pričamo o njima? Žulja li i boli? Jel žulja i boli? Ti sunce, pa nije to... Ali neka zna to biti osjetljivo, kao ne smiješ ono udariti, pa malo to boli. Pa jel ovo vaše osjetljivo? Šta kada se opali neko? Malo prije menge je. Jo, ne treba ali... mi detalji. A čekaj, možeš spavati na trbuhu? Pa prvo ovako, ovisi, naravno postaje koji kod vas veličine. Uh-huh. Tako da nekome je praktičnije, možda malo nekome nije. Koji vama? Znači ne smiješ, moraš da, pustiti. Nemamo problema ko vi žena, ono da, kad su prevelike da bole leđa. Ne znam, nek se javi neki koji možda i bole zbog toga leđa, povuče i dolje. ali ne, pa vama smetaju grudi. Pa ne. Pa dio tijela ti je, tako? Da. Naučio si s njima nekak. Da. Ali moraš negdje staviti iza kao. Negdje ih. Pa oni, da nisu između. Oni kao. Koji to podvlače, oni se baš bave time. Aha. I to, da, to su performeri. Aha. Ali mi ovako koji se tim ne bavimo, ne moramo to nigdje podvlačiti. U gaćama je to, normalno stoji. Koji vama u gaće ti malo to stisnu, ko što je vama grudnjaci stisnu? Isto jutro kad se oblačiš, ono, to je to. To. Navučeš, tak je. Da, ali ono, neko voli bokserice, neko voli slip, neko voli da je malo to slobodnije, neko. Koji vi grudnjaci? Isto, neko voli push-up, neko voli, neko opće ne nosi grudnjak. Ma
čisto ga malo namjestiš. Ništa smo pa nam je, pa mislim, ne moraš ga toliko namjestiti, stoji njih, prirodno. Ne, ali namještaš malo kroz dan. Tako da ako vidite neke muškarce da malo dolje, to nekad malo, vjerojatno i ti popravljaš. Da, da, da. E, pa tak i mi. E, a vidiš, zašto se tak to kad vidiš ono muškarce da malo... Kao, a vi kao... A ni, pa ni žene to ne bi baš trebalo. O, sad mi pa nije, ali isto. Ali malo znaš nekad si popravim. E, vidiš, da, vidiš. Da, i to je čisto okej, a mi kad... To je, to je big malo no, neukusno. Da, je, je, da. Je. Zato što je bliže ovom dolje od ostraga, pa valjda zato. Da. Ok, da, nešto smo naučili, uglavnom ne smeta vam. Ne smeta, jel nekad priklještiš dok spavaš? Što sam ga priklještio? Pa ne spavam po krevratiju, ono da kao pa me priklješti. Pa kao... Dobro, to je, ok, ajmo. Mogu, jesi ti kad imala tako nešto u ruci? Ja mekano nemam. Je. Pa je, ali je i osjetljivo. Pa je, ali zato čuvamo. Okay. Čuvamo. Ok, nadalje pitanje. Kako reći roditeljima da sam u vezi sa curom koje druge religije? Oh, ovo je teško. Kako smo došli s ovog na ta teža neka pitanja? Svakakva su pitanja. Šaramo malo. Joj. Ha. Ok, pretpostavljamo da su tu roditelji jako konzervativni po tom pitanju. Ja mislim... I... To je slično bilo nekako pitanje, isto je trebala reći, a da je, ima starijeg muškarca. Da, znači, to nije ono... slično. Ne, ali pristup isto oprezno, isto... Kao problem ti je reći nešto roditeljima. Kao prvo da ga upozna nju? Ne, ja ne bi da upozna, bi da prvo kaže prije nego što je upoznaju. Da ne bi bilo tamo neugodnih iskustava, znači pripremiti teren. A reč? Mislim, to je jako osjetljivo, reč, da. Mislim da... bi svima trebala ljubav biti najbitnija, a ne religija. Pogotovo kod djeteta, da. Da, pogotovo ako si u religiji, da uopće nije to tvoj ni odabir, nego tako obiteljski je došlo od toga da si te religije. Zašto da to se sprečava ovoga u ostvarenju nekog odnosa? Tako da ono, reći starcima da si sretna, zadovoljna i da... Zadovoljan, ne. Ono, zadovoljan. Zaljubljen. Ono, zaljubljen, ne moraš prelaziti nužno na neku drugu religiju ako nije takva situacija, ali mislim da je suživot tu da. Moguć. Mislim da je, čim razmišljaš reći roditeljima, očito je nešto ozbiljno. Jel bi ti da, rekao kao ne možeš govoriti roditeljima ako nije ozbiljno, ali ako već razmišljaš, onda očito je. Tako da, to kao je Nina rekla, mislim, ako si ozbiljan s tom curom, onda tak treba i tome pristupiti. I onda će to roditelje nekako prepoznat. Mislim, ti znaš najbolje svoje kavu, roditelje. Napravim kavu, posjednih. Mislim, ima puno... PowerPoint prezentacija, malo o vjeri. Ima puno obitelji kojima je to stvarno problem. Da. Mislim, da. Koji nema šanse. Ono, roditelj ćeš, gledaj, to nije ta kategorija, pa kad nema šanse. Da. Kak to... Pa ne, ono... znam da je to teško, ali nekako... A moraš i za svojim srcem i za ljubavi. Moraš. Znači, ne možeš... Znači... Ne može to biti... To je jako osjetljiva tema, ne bi ja sam htjela, znaš, nešto krivo reći, jer... Da, te plešemo tu. Moj savjet možda budi autentičan, voli i to je jedini pravi odgovor. A onda kasnije sve ostalo će doći. I reci. Ako roditelji te vole, prepoznaće tvoju ljubav prema toj osobi i dalje ćete se voliti zajedno. Isto, teško je možda pričati o tom. A daj zamisliš, propustiš ljubav možda svog života... Jer je druga religija, onak. Da. Zašto? Jel neko od vas možda u takvoj situaciji, pa evo javite se sa svojim savjetima, pa ćemo pomoći dolje ovom mladom gospodinu, da. Pišite dolje u komentara da li ste imali takvu situaciju. Mm-hmm, razgovor. Eto. Da. Pa možda ako mi sretno. Ne znamo, zna naša Nemoj me zajednica. Da. Mi te razumijemo. Nina, nadalje. Nadalje. Kaže ovako, Janček, a i Luka Isuse i Mikica. Bože. Kaže, o čemu momci razgovaraju dok su sami? E, kako to mene zanima. Šutimo. Znači, kad ode... Evo ga, Mirza. Znači, kad se ekipa dečki nađu. Znači, mi, cure, kad se nađemo, uglavnom volimo pričati malo o dečkima, o odnosima, jel tako? Malo volimo potegnuti više na tu veze, stranu. Veze, prijateljstva, posao. Da, ali volimo pričati o dečkima. Jel vi pričate volimo. Onako curama? Ne. Znači ovako samo kaže smije se i ne. Pa što smo stari i nekak uopće o tom više ne pričamo. Što stari i manje pričamo. I pričamo o stvarima koje volimo, neki hobi, neke naše muške stvari, zato se i nalazimo ko, ono, ko friendovi, ko nekad ko klinci, ali u biti ne pričamo, možda smo prije, ono, ko mlađi pričali. Sad ste stari pa ne pričate. A kad kao neko je s nekom novom curom, onda je malo prokomentirati. Evo imamo malo maličku novu. Ono. Da se pohvali neko. Malo da. Priča ono, sitnih, ali više se ne ide tu neku dubinu.
Da, oni to, ako niste čuli, Mikica kaže da oni to sve sitno, pomalo, ono, ne pričaju previše o curama, nego onako... Nabadaju. Nabadaju. Da. Ja mislim da je, koliko sam shvatila, da je muškarcima dosta neugodno pričati o curama, ja mislim, svojim osjećajima, da su oni malo to drugačije. Mislim da mi žene puno više jedne druge shvaćamo što se tiče nekakvih emocija, tak da, bar tak ja to shvaćam. Luka, da. O čem ti pričaš s dečkima kad se nakavaju? Guzicama i sisama. O čemu? O ničemu. O motorima. Njemu on neće reći. O motorima. Si... A Luka, kak si rekao dečkima da imaš curu? Kako? Nisu, rekao sam im prije. Nisi. Jesi. Nisi javio ono na kavi, je, ima jedna malička. Je, rekao je na kavi. Zbario sam influencericu. Nije stigo ona, već objavila post. Nije istina, rekao je na kavi. Vidiš, kuš, nije moj neugodno vama govoriti, a kamoli da on sam priča o motorima i o autima. Motori, motori, motori. Taj moment me uvijek zanima. Koji? Kad se dečko zaljubi, dobro, ili kad počne dejtati s nekim, kako on to kaže friendovima? Znaš kako mi cure joj, ima jedan dečko. Se, znaš kako ja? Daj da vidim sliku, da vidim sve. Ajmo mi tebe kao transformirati u muškarce, infiltrirati u neko društvo. Samo pa da vidimo. Muha, ajme, full želim. Koja je del, ono? Full želim sjediti sa muškarcem. Prijem da oni kao ono, dajma neka malo ono... Ima malička, da. Ne, nekakaj. Jel dobra? Je. Kakva je guzica, kakva je sista? Dobra. Da. Da. A ono gori, frajer ne spava zbog nje. A vidi onaj motor. Na, i to je to. I gotovo. I switch. I gotovo. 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 On je rekao, ja mislim da on tak rekao, na primjer, e, imam kao curu. A, jel voli motore? Voli. Ok. Dobro. Jesi vidio onaj novi? I gotovo. Gotovo. Ja rekao. Ok, ovo smo riješili, jel? Ovo vi dečki tako malo pričate. Dobro, nadalje. Možda pričaju o ovome. O čemu? Tipa, jel se treba brijat tamo dolje, neko je pitao. E pa sad. Definiraj dolje. Dolje? Kao noge. Kao šta? Ja mislim da dolje. Dolje? Se zna šta je dolje. Dolje je dolje. Dolje je dolje. Joj. Ajde. Joj, Janček, daj ti. Ajde, to. Janček, jel treba? Meni to malo nekak neugodno o tom pričat. Ja ću samo reći. Čim ti, nebitno muško, pitaš da li to treba, ljubavi, treba. Sad to kreni odmah, jer očito toga ima dolje. Ali ima onih muškaraca koji misle da su muževni ako su te dlake i to. Ja mislim da je to samo stvar prevencije. Ima svega. Jel tako? Svega smo se nagledali. Svega. I kod muškaraca i kod žena. Tako da, ono, mislim da je sve stvar preferencije. Najbitnije da je čisto. Je, yeah, da. E sad. A neko, ja nekome rekla... paša. Čak ima i faza. Nekad kad dolje je bolje. Kad ima možda malo više ili manje. Jel tu pričamo o obje strane ili... Kaj? Ko je obje strane? Oh. Ne, ne. Ne, čekaj. Možemo i obje. Možemo dolje i u obje. Mislila sam na muškarce i žene. Da, pričamo je ženama i muškarcima. Da, da, da. Da. Ja mislim zbog higijenskih razloga da. A ja vidiš, sam za da. Da, ja ništa ne sugeriram, ali čitao sam opet nekakve članke istraživanja kao da pokazuju da je možda nekad i malo bolje dolje imati radi zaštite. Da, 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 da. S druge strane, postoji razlog zakaj imamo dakle, dolje dlake. Ko što imamo dlačice u nosu, u ušima, štite da. Od alergena. A mi sve čupamo. A s druge strane imamo i na nogama, pa to rješavamo. Da. Cure. Jer je neko nekad rekao da to nije lijepo. Tako je, da vi dlakave neko ne smijete biti. Neko nekad je rekao, to je ružno. Da. Vi ste se spustili s granja, sad se berite. Da. Ali da, ovaj dio to je ipak i stvar higijene. Stvar higijene. Nekad i higijena, nekad i preferencije. Neke uredno, nek priča neku priču možda. Da. Kroz neke oblike. Kroz neke znakove. Poruke. Neko slovo. Svašta. Svašta to može znači. Može za Božić biti drvce, može za onaki biti crčeko. Munja. Munja, može jesen, može biti list. Može biti list. Kad je more, može biti sidr. Kad je zima, može biti pahuljica. Igraj se malo.
šablone stavljaj. Može biti šuma kad kao šablone. Pa znaš, imaš nekakvih salona koji ti rade, to već jako dugo, salona koji ti baš rade dolje, koji te briju i bisere po obliku kojem hoće. I bisere hoće staviti. Da. I dijamante i bisere. Lijepo. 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 Dolje cijeli, cijeli ansambl. Svašta. Ok, idemo se malo maknuti za tih tema. Pa kaže ovako. Kako pitati šefa za veću plaću? Tema sama za sebe svakako. Tema sama za sebe, tog smo se pomalo dotakli i u našoj epizodi. Reci ti šefu, ti možeš bolje. Ti zaslužuješ bolje. Šefe, ja znam da ja trebam ovako, bolje. Hoćemo još se šaliti ili da možemo? Ne, sad ajmo ozbiljno. Ajmo ozbiljno. Prvo, trebaš biti apsolutno 150% siguran kad ideš šefu šta želiš. I da a to je to, povećanje plaće. I zašto to želiš? Zašto to želiš? Čim si ti malo nisam siguran, on će to nanjušiti. I znati da to zaslužuješ. Tako, da, i znači prvo to. Kad si ti na čisto, nemoj ići dok nisi na čisto sa sobom. Šut. Znači, ako misliš da nije još vrijeme da tražiš povećanje, čim si ti to pitaš, da, nemoj. Šut. Gotovo, onda nemoj. Dođi sa strategijom. Znači, svojim rezultatima, šta si radio, zašto si radio. Dobro. Zašto? Volim ovaj osjećaj. Volim. Volim kad mi ovako ovo po dlanovima ide. Mm-hmm. Zašto ideš tamo? Zašto to tražiš? Dođi sa prezentacijom ako treba. Mm-hmm. Pokri sve rupe. To se slažem. Imaj odgovor na sva pitanja. Je. Čak možda odi sa friendom na cugu i nek ti friend glumi šefa i nek te rešeta sa svim mogućim pitanjima. Samo to je jako dobro. Ne s kolegom s posla, ovo kojeg više ne kupiš da, na da, stanici. Da. Jako je bitno izvježbati to. Znači, da. Zato što te on može, on će te tražiti u svim rupama. Sve će tražiti gdje te može. Baš u svim rupama će. Ja ne vjerujem ovak raditi. Ova nisu humani uvjeti. Ja evo, šta da, a šta da ja kažem? Ja mislim, možemo da odglumiti tu situaciju. Uh-huh. Aha. Hoćeš da ja budem šef? Znači, ili ne? A Nina pita za povećanje. Sami dajte. A šta ja? Ajde, ja ću biti šef. Ti ćeš biti šef? Da, ovo je sve. Dobro. Mi smo se kao dogovorili za sastanak. Da, sastanak smo imali, 12 sati je srijeda. Prije ručka i malo sam nervozna sam malo, okay. Zato kad sam gladna. I molim te što prije. Bok, Janček. Bok, Maša. Hvala kak ti je prošao dan? Dobro, kak tebi ide? Pa dobro, malo sam gladna, ali ok. Onaj mail sam ti poslao, jesi vidjela? Vidjela sam, hvala okay, ti. Treba je kakve korekcije? Pa treba će, ali to ću ti poslije ručka poslati. Treba će, nije, mislim. Ma, treba se to još malo dobra, bolje, ali... Ali inače sve radim kak treba, ali tako? Pa ja sam uglavnom zadovoljna. Yeah. Da, uglavnom sam zadovoljna, ali uvijek ima mjesta za poboljšanje. Pa ima uvijek mjesta za poboljšanje i s tvoje strane isto. Ha, tak baš, okej. Okay. Baš kao udaramo ono na obje strane. Pa kad je servirala. Ovo je kako ne pitati kao, šefa za povišicu. A sad Nina fide. Kako treba. Ovo je baš obostrani feedback. Kad smo već kod toga i ti si isto bez neze. Fakat daj, kao, kak bi počeo, daj pomozi mu. Pa evo, tak sam, pa kaj, znači, s mailom je li dobro? Dobro. Šta treba još poboljšat? Mm-hmm. Šta treba još poboljšat? Pa gle, svakako sam ja planirala napraviti nekakav razgovor s tobom, okay. Nekakvu analizu na kraju mjeseca, tako da ćemo... Imamo kvartalnu, da. Tako je, da, pa znaš da uvijek dobijete nekakve papire koje treba ispuniti, koje mi analiziramo sa HR-om, tako da ćemo na kraju godine svakako o tome popričati. A mislim, u zadnje ove moje 3 godine primijetila si moj rast i razvoj... Napredak sam primijetila, to je svakako i lijepo i stvarno se puno trudiš. Vidim da si kvalitetan u razgovoru sa kolegama, pomažeš im, uvijek si spreman. Timski si igrač, uvijek ostaješ nakon posla, tako da ja sam zadovoljna stvarno. Dobro, a smatraš da s obzirom nekako kad sam došao, ispregovarali smo određenu plaću, da li bi možda mogli o tome popričati da se to nekako možda iskorigira na temelju rezultata dosadašnjih? Mm-hmm. A s čim ti točno ovoga nisi zadovoljan u plaći. Plaćam. Da. A, ok, sad je plaća 5000 kuna. Skoliko bi ti bio zadovoljan? Skoliko bi ti bio zadovoljan? Što bi tebe zadovoljilo? Pa s obzirom na moje rezultate,
ja smatram da... Rezultate još nismo napravili, to ćemo na kraju govoriti. Ali na temelju tvojih rezultata, što ti misliš da bi bilo opravdano, evo, nekako nagradi taj moj rad? Aha, kao. Kao što sam ti sad rekla, znači još nismo napravili analizu, tako da ja još uvijek ne mogu govoriti o tvojoj plaći, još nije došao ni kraj godine, tako da još iskreno nisam razmišljala o nekakvom povećanju, voljela bi vidjeti još uvijek tvoj napredak do kraja godine, tako da evo ga, možemo nakon toga. Može, ja sam razmišljao svom povećanju, tako da ću se potruditi da do kraja godine dođemo zajedno do tog odlično, povećanja. Odlično. Hvala ti, Maša, na vremenu. Hvala tebi, Janček. Može, hoćeš šta jes naručujem, pa hoćeš i ti pogledati meni. Ja sam očekivala da je to već naručeno, ali okej. Okay. Okej, okay, budemo korigirat ćemo to na tvoje plaće. Može. Evo ga, bravo Jančik. Yeah. Super si bio. Aha, ovo je ispregovarana plaća. Pa da, pa zato što do kraja godine. Danas i još nismo došli. On pregovara za iduću godinu. A ti si pristala zapravo na to? Ja sam pristala da ćemo popričati o tome. Malo moramo bila... analizirati. Da. Još nisam pristala. Znaš, ono, to ti je to ono što... Znam ja nju, ona je to skrenula. Pa će doći 12. pa drugi. Da, a ne, čekat ću ja nju. Na to čekat ću ja nju. Da. Znači, ipak ne predložiti ti plaću, već dati šefu da predloži plaću. Nek on procijeni. Da, vidiš, bac ti njemu loptu. Kad ti on šutne, Šutni natrag. On će tebi reći možda, mislim da bi mogli trenutno sad korigirati na 5500 kuna. Mislim da je to sada u redu, kužeš. Jer uvijek očekuj manje da će ti dati. Ali mislim, ko ti ponudi 500 kuna povišicu? Bonus, kriza je, korona je. Joj, a okay. Ne da ti ponudi 500, nego ti da u kuponima za neki renomirani trgovački lanac. Daj ti meni cash. Okay, nadalje s pitanjem. Nadam se da smo ti pomogli. Javi nam da li jesmo. Nadalje. Nina nam je na redu. Znači, kaže ova, imamo jednu pa poprilično kompleksnu situaciju. Joj, nemoj to upozoravati tako. Kaže ovako. Kako reći dečku da sam spremna na dijete, a još me nije zaprosio? A ništa, laži, isto prevarika. Je li to kao drage lastane? Zašto? Čovječe, kako žena... Kako reći, ona bi htjela dijete, a još da. Su, još kao, nisu službeno... Znači, ona je ozbiljna, očito čim ona želi dijete. Ili možda čak nije s njima ozbiljno nek želi dijete. Da. Možda je isto bitna informacija koliko dugo. Koliko su dugo zajedno. A s druge strane, ako je ona spremna, on nije opet tam. Okay. To je više, ja mislim, razgovor o tome... U budućnosti. To možda... Možda da krene razgovor u smislu kao koliko je lijepo i da stvarno vidi nekakav zajednički ono budućnosti i život i da bi ono vidi u budućnosti djecu. Da, ja mislim da samo zato što ju nije zaprosio ne znači da on ne to, želi. To sam htjela reći. Da. To. I ne moraš nužno, ok, svačam očekivanja, tradiciju i sve, ali povezivati prosidbu sa djetetom? Ili isto to? Da. Zašto, kao... Kužim da čeka, ona čeka prosidbu, pa onda po pesu da to sve ide. Ona se boji možda da će se on uplašiti ako ona to kaže. Da, možda se cura boji da on nije toliko zicar, ali opet želiš znat, a opet mogla bi ga prestrašit, iako ju samo onak načelno zanima kao, je li to opcija? Kužak je to? Možda ne odmah sa tim... Pitanje me, ja bih jako htjela djecu s tobom. Ovisi koliko su zajedno, fakat nam to treba. Ali dobro, ali neko je nakon 3 mjeseca, zašto bi ona skrivala, ne znam. Mislim da je bitno iskomunicirati svoje želje. Kako ne možeš reći ne znam, to je zabranjeno dok odgovaramo na pitanje. Okay, znamo, nego hoću, razmišljam, zato kažem ne znam. Razmišljam da joj nešto pametno kažemo. Mislim da je super da je osvijestila što želi. Da. I ono... Mislim da mu samo to treba reći na lijep način da čovjek ne misli da sutra želiš ostati trudna, nego da ga samo pitaš znaš, kako on stoji s tim. Da. Želiš znati to? Da, to, slažem se. Ali... Pa to je jedno od pitanja koje... To su onako neka ključna pitanja u odnosu. Znaš šta mi malo neki da, neki pogledi ali... na život, očekivanja. To, malo šta mi je da, to čudno. Čakaj, nisam završio. Oprosti. Trebaš to znati. Šta ako ti si u vezi čovječe s godinu dana s nekim i niste došli na to pitanje i ti nakon godinu dana shvatiš da ti on kaže ja uopće ne želim djecu. Želiš li biti s takvom osobom? Možda želiš jer kao voliš tu osobu pa onda napraviš kompromis. Ali šta ako su ti ono djeca pitanje oko kojih želiš ostvariti ko majka i to je pitanje preko kojeg nećeš preći. I ti s godinu dana na njega potrošiš. Ali mislim o djeci pričaš već na početku veze. Nekako a kako dođe nekako to spontano, ne da ćete vas dvoje imati djecu, nego ono kao
koji su ti planovi, ono, jo, vidiš, šta se vidi. Jo, vidiš, to je Mašenka, lijepo ime. A skužeš to u nekom trenu, osjetiš. Kroz neki razgovor, neku situaciju, neka ta tema dođe na red, ali ne sad nužno, e, ja bi dijete, jel bi ti? Da. Nego skužiš. Skužiš ti, pa ako on kaže onako kad ste na nekom druže rođen, onako, Isuse, što mrzi, tudi, da. Čuruju. E, onda skužiš. Mislim da samo treba biti opušten s tim pitanjem, da se dečko ne prestraši bez veze, da ne misli da očekuješ sad sutra odmah nešto, a onak samo te zanima kao. Možda to kroz nekakav razgovor u budućnosti, pa to, da, kao uklopiti ona. E, kak bi ti uredio kuću, jel bi dvoje ili troje? Da. A možda ona samo želi, baš čitam pitanje, kako reći dečko da sam spremna na dijete, još me nije zaprosio. Možda ona samo s tim želi njemu dati do znanja da ona da želi da ju zaprosi. A, ja sam ona želi ubrzati možda prosjedbu. Ona bi htjela zapravo prosjedbu, ona je prvo htjela prsta. Možda je to plot twist svega ovog pitanja. Ja sam skužio kao možda da ona želi reći dečku da je to ozbiljno. Možda su oni do sad kao nekakav dejtaju i zajedno su, ali ono, još uvijek, sad bi trebali možda next step, ono, dogovoriti, živjeti zajedno. Kontekst ma fali. Koliko dugo ste zajedno, di ste, šta ste? Jel živite zajedno, ne živite? Samo opušteno. Da. Kužiš, možda su oni žive zajedno, ono, a već 2 godine, a on nigdje ne želi ići, on stoji, a ona već... Malo je nezgodno ako su tipa 2 mjeseca pa je ona spremna. S druge strane, ako je već godinu dana, znaš ga se bojiš, što je sad već nešto našo. Da. Mislim, trebala bi se sjeća dovoljno sigurno da dečka s kojim si dugo pitaš. Da. Našo ono nekako. Kao. Da. E! Želiš li ti donijeti život na ovaj svijet? Da, jel bi ti htio? Jel bi ti htio sudjela? Ali onda ti tu isto idu i godine. Koliko možda cura ima, ne znam, 22 godine, on ima 23, ona je spremna, da, on je još mlad. Znaš, ono, da, ima tu fakat... Oh. A daj sam misli da se zaljubiš u nekog i to ti je ljubav života, a ta osoba ne želi ima djeta, ti želiš. Nemoj to. Kaj sad? Nemoj to. Idemo dalje. Janček. Jako zanimljivo mi je to pitanje. Bože. Znači, mislim. To je baš skeč. Mislim... Da, dobro, ajmo dalje. Dobro. Evo ga. Nemojte nam postavljati takva pitanja, molim. Dajte nam kontekst. Daj nam kontekst pa ćemo se vratiti možda u part 3. Ako želite part 3. Evo ovako, moje pitanje. Ovo ste vi možda imali malo više problema. Ja uopće ne. Kako preživjeti samoću koju osjetiš tek kada počneš živjeti sam? Kako preživjeti? Znaš, kako preživjeti? Tako da uživaš. Tako to je meni jedna kolegica meni rekla, kao kad sam se ja taman selala solo u stan, rekla mi je, vidjet ćeš, doći će ti jedan period u životu. Kao sad si sretna što ćeš biti sama, solo život, vidjet ćeš doći ti u jednom trenu kad ćeš osjetiti jako tu samoću, ako nećeš imati nikog. I ona kao, daj molim te, ono, idem od staraca, ono, solo. I fakat je bio taj nekad period, nisam imala ni dečka, onak, jednostavno, nekad me ta samoća baš onak, bila mi je scary, baš scary shit mi je bila. Jeste to doživjela kad malo ono... Pa, bilo mi je scary shit kad je bio potres u Zagrebu. Tad mi je stvarno bilo okej, okay, ja ne mrem ovo. I korona. I, da. Izolacija neka je to. I u izolaciji mi je nekad znalo isto tako falit, ali većinom sam stvarno bila okej. Okay. Nisam osjetila taj neki živim solo, Isuse Bože, nego baš ono, fakat uživam u tom. Osjećam, izmjenjivale su se tu razne situacije, ali fakat mi je super solo. Nemam nikad feeling da joj preživljavam. Da. Mislim da je to normalni proces osamostaljenja, da ti nekom će doći ta faza, nekom neće. Ja znam neke ljude koji naprosto ne mogu biti sami. Takvi su tipovi osoba. Da. Ja sam primjerice osoba koja čak uživam i volim jako biti sam sa sobom. To je normalni dio tog nekog osamostaljenja i mislim da ćeš to preživjeti tako da se navikneš na to sve. Pronaći ćeš svoje neke rituale. Upoznaćeš sebe. Upoznaćeš i neke lijepe prednosti. To, znači, iznivelirat će se. Možda ti je sad glasnija ta neka samoća, a onda ćeš malo po malo ćeš osvijestiti te neke prednosti i vjerojatno će opet biti neki trenutak kad će se možda osjećati samo, ali... Da. Će se nekak to izbalansirati, ja mislim. Pa da, pa imaš friendove, ali ima puno ljudi koji jako to teško podnose. Ali ako baš si takav tip osobe, onda bori se s tim. Zovi si ljude, organiziraj večere, ne preko 10 zbog ove korone. Organiziraj večere, ne znam, ono, movie nights, nešto. Kad ti je teško, nazovi video call nekog. Znaš, ono, ispuni si taj prostor nekim. Idi kod nekog, makni se od doma. Nabavi si peseka. Ježa koji fakat nije opće težak za održavanje i super ti je. A peseka, budu. Da,
razmisli da li bi se nabavila pesak jer si solo. Znaš, jer ti treba društvo. Jer kao tipa malo... možda sutra upoznaš nekog i kaj onda. Pa to možda ne bi trebalo biti prvi. Imate na, ono. Mala vijetnamska smija. To se slažem, da. Nemoj kupovati ono. Pesa zato kaj se osjećaš usamljeno, nego zato kaj želiš imati psa. Pa da, ali želiš imati psa zato kaj se osjećaš usamljeno. Ali to ne bi trebalo biti prvi motiv za kaj da nabaviš psa. Da. Jer ga želiš. A ne zato, jer kaj ako upoznaš nekog sutra, onda ti više neće biti bitno. Ma kupi ti sebi Aleksu i priča sa Aleksom. Tako je. I ovako, ljudi, došli smo do zadnjeg pitanja. Ovo se već okay. Tek, šta ne znam šta da vaše kažem. Vaše pitanje sočno za kraj. Evo ga, idemo vidjeti. Ajde. Kako stojite vi sa ovim? Seks na prvom spoju s tipom kojeg ste tek upoznali. Presjeći da me. Ili ne? Ili sa curom? Hoćemo to sam. Ajde, idemo s tipom. Cura je postavila pitanje i curu zanima. Da, ja možda ću tebi odmah reći. Dobro. Ovisi šta ste vi dogovorili. Date. Običan date. Jel, sex date? Ne. Što? Idemo pretpostaviti da je, mislim, ako je sex date, onda mislim pa, onda jasno. Pa, obviously. Da, ali ono, možda su se prek Tindera upoznali, dobro. Idemo na cugu. Onda? Užasno ti se sviđa i full ti je go seksi. Go with the flow. Ti se za go with the flow. Nema pravila. Fakat nema pravila. Ono što je malo, meni se tu postavljaju onak upitnici, uskličnici, ne znaš ga, ne znaš je li manijak, ne znaš koje su njegove namjere. Ova odmah je peku, ono. A gle, s nepoznatom osobom. Znači, fakat se s nepoznatom osobom prek Tindera. Prek Tindera. Ma napravite to na javnom mjestu i sve ste sam da sigurni. Kužiš. Znači, ja sam, zašto se tiče ono seksualnosti toga, mislim o kemije, ja nisam ono čekaj to. Ono, ako se hoćeš po seksu s njim, to mi je okej. Okay. Ali fakat mislim da moraš biti oprezan. Ono. Da, mislim da ona pita... Znači, ono, nije baš onak za zazanciju. Mislim da ona pita kao kako će to poruku odaslat. Da, ja isto mislim da ona više da u tom smjeru. Ali to ti ne možemo reći. Ovisi sve od situacije do situacije. Znaš, ono... Ne znam, pa možda, zašto? Šta, koje da, su ti razlike? Pa situacija, ono, možda je, čovječe, možda je to ljubav njenog života. Možda tak kliknu da možda taj seks će biti super dio neke priče. A možda trebaš čekat. Znaš, on ne, fakat nema pravila. Da. Ne možemo, šta ti misliš? Ne možemo dati točan odgovor. Ja mislim ako je seks dobar, da će biti dobar i na drugom dejtu i apsolutno na trećem dejtu. Ne, nego da... pitanje je da li bi da se... Da, ti znači, si isto zakao. Ne, znači ne, ja mislim da treba pričekati. A ne ti traži da treba pričekati. Znači, ako je seks dobar, bit će dobar i na drugom dejtu, na trećem dejtu. Okay. Slažem se. Mislim da ne treba baš, pogotovo ga ne znaš. Možda, a ga znaš, onda malo drugačije. Mm-hmm. Ali ovo baš ga ne znaš. I Tinder, da, malo mi onak to... Ne, ali ne znamo da li je Tinder. I... Ma ne znam, to sam ja. I da nije Tinder i da je... Kao malo daj to na bil, daj malo da se pitaš ti onda. Nije sve odmah. Jer ono, kad se poseksaš, onda je... Dosta toga pogotovo kažeš. Pogotovo je. Nema no. tog nekog nabrijavanja. Nema mm-hmm. to malo fler. Čekanja, da. Nego onak kao gotovo. Pogotovo je, mislim, u glavi muškarca da se mu odmah otvorena knjiga i malo će imati drugačiji pogled na tebe. Znači, realno. Nemoj očekivati da ćeš ono imati sad kao odmah, kako da kažem, to kaj kažeš ti. Da, realno će muškarci misliti... A možda, ovo je bilo možda, lako. Ovo je bilo jednostavno. Ali šta ako se nakon tog prvog toko zapali za naravno, nju da ju ne mre naravno, naravno, naravno da postoji tih opcija. Da li ima takvih situacija možda hoćemo u životu? Hoćemo pitati naše dečke. Dečki, kaj mislite? Dečki, šta mislite da, fakat? Da li bi vi smatrali curu lakom ako se posekam? Ne moramo lakom. Šta on misli? Nemoj nećemo davati... Prejudi. Okej. Znači, što misliš o curi koja da na prvom dejtu? Nema pravila. O osobi, o trenutku. Ne bi prekrižio curu jer ti je dala na prvom dejtu, a nisi ju znao uopće do sad. Prvi put ju vidiš. Pa, da, drugčije malo gledaš. Barem mi dečki gledamo žene drugčije kad se to odmah desi i volimo isto neku gleda. Izazov. Upoznavanje, tak da... A valjda nekad i seks na prvom dejtu ima nešto dobro, tak da... Luka? Luka! Jel smo čuli Mikicu kada je rekao? Čuli smo, Mikica kaže da... Čuli smo, Mikica... Ajde, šta je Mikica rekao? Mikica se slaže uglavnom s Jančekom, ali je isto tako i rekao da jednostavno isto kod muškaraca da imaju malo drugačiji pogled na cure koje daju na prvom dejtu. I voljeli bi isto osjetiti tu malo zainteresiranost. Da, da. Vole ali to malo. Ne znači nužno da će seks tako na prvom dejtu propastiti. Pa naravno da neće. Da, nema pravila. Luka? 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 Nina, što
što napraviš kad kupiš, kad kupuješ auto? Što napravim kad kupujem auto? Kad isprobaš ga. Jel sjedneš u njega? Pa malo ga provozam. Jel ideš na tesnu vožnju? A znači tebi je to okej. Okay. I ne bi imao drugačije mišljenje o toj curi. Ne gledam puno auto. A evo ga, ima okay. Različitih tipova muškaraca. A ja se usrećila. A ti... Jemo sve dobro. Ti... Prsten na ruci. Pa on je provozao, on shvatio, to je njegov auto. Ne, ali dobro je vidjeti. Sad te voza cijeli život. Dobro je vidjeti da su različiti tipovi muškaraca. Luka kužeš. Je našao svog tutača. I šta se opet... On je Ferrarija zbog dobio. On je Ferrarija dobio. Ok. Ne bi sad ti... On... Ok, Audi. Ne? Ok, ajde, dobro je. Ne bi sad htio se vraćati na to kako sam ja nekad u pravu, ali vraćamo se na to da kažem da nema pravila. Nema pravila, da. Svi smo različiti. Tako da... Samo jesmo završili s pitanjima? Jesmo? Isuse, jesmo. Dobri ste, jako mi se sviđaju ovaj put pitanja. Znaš što je meni super? Super mi je što smo sa part 1 otvorili neka pitanja za part 2. Kao ljude smo potakli, pa smo... Znači, ovo bi mogao biti neki pokret. Ovo bi mogao biti serijal. Dobili serijal. Smo jako puno pitanja o seksu. Da. Koje nismo mogli sve pročitati. Ali budemo realni, to je onak, to ljude najviše zanima. Da, zato što ih je to možda malo neugodno im je to pitati. I prijatelji, šaljite starce. Šaljite nam, sve tako komentirati. Ako želite part 3, mi želimo, jel da? Da, znači, mi bi htjeli. Pišite nam o svemu, o seksu, o odnosima, o bilo poslu, čemu, kolegama. Poslu, kolegama, obitelji. Šta god vas, o sebi, šta god vas zanima, a da ne bi nikog to pitali. Da, jako bi voljeli par tri. Ljudi, i čekaj, još, šta još? Komentirajte dolje vi, dolje. Dolje. Znate di dolje. S obje strane. S obje strane. Komentirajte vi naše odgovore i ova sva pitanja, pa ajmo zajedno odgovarati. Ajmo to pokrenuti sve. Ajmo. To movement napraviti. Da. Hvala vam što ste bili i u part 2 epizodi s nama. Pratite nas na našim društvenim mrežama. Tako je, subscribe-ajte se na Mission the Beauty i kliknite zvonce da vam dolaze obavijesti kada uploadamo novi video. Veselimo se družiti s vama i u idućoj epizodi. I za kraj vam kažemo pusa, pusa! Nemoj me. Podcast.